Harmonika spada u instrumente koji su zastupljeni od davnina. Preteča harmonike instrument šen sastojao se od niza slobodnih jezičaka i bio je zastupljen u Kini još pre nove ere. Ovaj instrument je jedan od najstarijih muzičkih instrumenata. Inače, pravi istorijat razvoja počinje 1821. godine u Nemačkoj. U ovoj emisiji predstavit ćemo vam školu harmonike Bojana Nešića. Bojan već 23 godine drži časove harmonike u selu Balajncu i Jagodini, a poslednje 3 godine i u Beogradu putem Skype-a. Poslednji učenik sa kojim je nedavno snimao je Dženis Kukulčić iz Berlina. Sa njim se predstavio i u jutarnjem programu Happy televizije svirajući kolo Šumadijski biser, koje je Bojan komponovao 2001. godine i sa kojim već 16 godina otvara festival Prva harmonika Srbije, koji se održava u Jagodini i čiji je on organizator. Povodom jubileja 25 godina škole harmonike, planovi harmonikaša Bojana Nešića su da izda disk sa najuspešnijim učenicima. Danas radimo s jednim mojim učenikom njegovo prvo kolo u karijeri, koje sam ja komponovao, a aranžman, to jest za aranžman je zadužen i za studio gospodin Novica Nikolić Patalo, a učenik se zove Dženis Kukulčić, ima 13 godina i evo ovo mu je vatreno studijsko krštenje koje se pamti za cijeli život. Znači za par trenutaka on ulazi u studio i kreće sa snimanjem, znači svog prvog kola koje još nema ni naziv. Dženis odlično svira, ja samo mogu da mu poželim ovako dugu karijeru i da mu kažem nek mu je Bog u pomoć, jer taj zanat nije ni malo lak. Ja se radam da sam ga doveo na pravo mesto. Naravno da, meni je drago, dečko stvarno dobro svira i ja samo mogu da mu kažem nek mu je sa srećom. I da krenemo da radimo prvo Dženisovo kolo, tako? Tako je, brate. Kako je izgledao jedan dan snimanja u studiju, ali i gostovanje na Happy televiziji, naša ekipa je u potpunosti ispratila. U ranim jutarnjim satima krenuli smo za Beograd, gde je u jutarnjem programu gostovao Bojan sa svojim učenikom Dženisom Kukulčićem. Mladi harmonikaš, kako nam reče, uopšte nema tremu, iako mu je ovo prvo gostovanje na televiziji. I došao je red na njih. Najpre su ozvučeni, a potom sledi kratak dogovor pre samog gostovanja. Nakon uvodnog razgovora, Bojan i Dženis su odsvirali i jedno od kola koje je sam Bojan i komponovao, a mora se reći da je bilo bez greške. 3 i... Prijatan razgovor u studiju je završen i mi odmah krećemo za Požarevac, gde je zakazano snimanje u studiju Novice Nikolića Patala. A u predahu snimanja porazgovarali smo i sa njim. Naime, gospodin Novica dobio je jedno veliko priznanje, a evo o čemu se radi. Evo nas danas u Požarevcu, kod mog velikog prijatelja gospodina Novice Nikolića Patala, u njegovom studiju Patalo, radimo trenutno sa jednim mojim učenikom neka nova kola koja sam ja komponovao, a ja ovu priliku koristim da čestitam mom kolegi Novici jednu nagradu koju je dobio pre par dana, a to je mnogo, mnogo vredna i retki su oni koji su je dobili, a to je status umetnika. Pa evo, Pale, kaži ti par reči o toj nagradi i neka ti je sa srećom od mene. Hvala, pre svega da pozdravim sve gledalce. Pa, šta da kažem, to je životna nagrada, nije nagrada ono, ne znam, koja traje mesec i dva, ovo traje celog života, ali to je u stvari zasluga. Nisam to dobio bez veze, nek to je stvarno bio mukotrpan posao, hvala Bogu, trajem 40 godina i kusur, Boga mi, ali je bilo, znači, bilo je naporno, Mnogo sam radio sa pokojnim Novicom Uroševićem, sa njim sam prodao, odnosno ja sa njim preko 25 miliona brojeva, nosača zvuka,
što kaseta, što ploča tada, pa kasnije CD-ova, znači preko 25 miliona, to je BHH. Inače, ja i Bojan dugo, dugo se poznajemo, mi smo prvenstveno prijatelji, pa posle, eto, naravno i kolege, a eto i hvala Bogu sarađujemo, on je stvarno dečko, odličan pedagog, ima dosta učenika. Kažu da je biti harmonikaš teško. Šta je po vama ono najteže u vašem poslu? Znate šta je teško? Teško je sakupiti ljude. To je problem. Ljudi, to je najveći problem. Jer teško je, svako ima po neku obavezu, svako ima neke obaveze. Baš su problemi što se ljudi tiče. Hvala Bogu, nekad je bilo sve okej. Ali to hoću da kažem da je dosta teško. Dosta teško raditi sa ljudima i još biti odgovoran. To je baš ono što se kaže, problem veliki. Za kraj jedan savjet za one najmlađe koji se, može se reći, tek upoznaju sa harmonikom. Samo rad, samo vežba i samo vežba. Znači vežba, talenat, ok. Naravno, bez talenta ne može. Ali čovjek, odnosno dečko, dete, ako ima talenat, neka ima i ne znam, neka ima i od 5 do 10%. A ostalo, mora da vežba, da radi. Ja sad, što kaže ono mator, pa vežbam, radim, sviram. Ne može bez vežbe. Rad pobeđuje. Radi, samo rad. Osnovni cilj škole harmonike je da polaznike muzičke opismeni, kao i da očuva kulturno nasljeđe i tradiciju naše narodne muzike koja je prenošena s kolena na koleno.